Sjeći na izlazu jedan od vas, profesor fizike, ja sam ga prvi put video večeras, ne znam da li je sa nama večeras, kazuje da jedno od čuda isto je i nastanak prostora. I to je istina, kako je stvoren prostor. Zanimljivo je da kada prva Mojsijeva govori o stvaranju sveta, možda samo i to da kažem da najoriginalnija izjava koja ikada postoji pod suncem o stvaranju sveta nalazi se u prvoj Mojsijevu 1.1. U početku stvori Bog nebo i zemlju. Berešit bara Elohim v hašamaim v et haarec. U početku stvori Bog nebo i zemlju. To je jedinstven. Postoji drugi izveštaj o stvaranju sveta, kao što je babilonska epo Gilgamešu ili je Numa Eliš. Međutim, u svim tim izveštajima o stvaranju sveta, već stvara se od nečeg što već postoji, od delova tela, recimo jedna boginja, Tiamat, u tim vavilovskim epovima, nekog ubija i od određenog dela tela se stvara, svet ili šta god, jedini slučaj gde se ni iz čega stvara nešto, je u Svetom pismu. U početku stvori Bog nebo i zemlju. Bog u Bibliji je prikazan kao jedino biće u svemiru koje je u stanju da energiju pretvori u materiju. Dakle, stvaranje u Bibliji je ex nihilo. Još jedno pitanje koje je bilo sinoć, evo, video sam gospodina koji ga je postavio, to je u prvom redu, pitao je kad bismo samo još znali ko je stvorio Boga. To je bilo sinoć posle onog predavanja koje smo ovde imali. Kada je u pitanju, koje pitanje, to je sasvim, pitanje je sasvim u redu. Prvo što bi trebalo reći jeste da smo mi jedna od inteligencija koje postoji u svemiru. Obično mi sebe, tako nas označavaju naučnici, da smo mi četvorodimenzionalna bića. Znači, tri dimenzije prostora, gore, dole, levo, desno, napred, nazad. I postoji jedna dimenzija vremena, znači mi smo četvorodimenzionalna inteligencija, kao takva. Verovatno, na osnovu Biblije i na osnovu mnogih drugih pretpostavki, postoje mnoge inteligencije, druge vrste inteligencija u svemiru. Neki pretpostavljaju da je broj tih različitih inteligencija ili svetova ili bića ide negde 10 na 500. To je jako veliki broj. Koji nisu inteligencije vremena i prostora. Znači, kada govorimo o postojanju Boga, moramo znati da ako koristimo aršine svoje inteligencije, naše inteligencije, da bismo izmerili postojanje Božje, to već može biti problematična stvar, jer mi sve merimo na osnovu vremena i prostora. Bog nema početka i kraja i to je onda jako teško da razumemo, svakako. Sveti Augustin je ispričao jednu zanimljivu priču. On je ispričao priču kako se šetao obalom mora i tu je video jednog dečaka kako kopa rupu u pesku malim svojim ručicama i onda vodu iz okeana sipa u tu rupu. I Augustin ga pita, šta radiš, sine? A dečak je odgovorio, želim da celi okean preselim u. A Sveti Augustin koristi ovu ilustraciju i kaže, staviti Boga potpuno u parametre ljudske pameti bilo bi više nego okean preseliti u rupu u pesku iskopanu dečijim ručicama. A međutim, evo pokušaja nekih. Jedan od njih, što je po meni najbolje što je ikada su ljudi uradili, uradio je Toma Akvinski. Toma Akvinski je bio vrlo inteligentan čovek, bio je inače, pripadao je dominikanskom redu, u katoličkoj crkvi, bio jako debeo, toliko je bio debeo da kad bi sišao u trpezariju da jede, morali su da iseku sto da bi njegov stomak mogao da... To je istina. Ali je bio vrlo inteligentan čovek. On je napisao jedno, zove se Suma teologica, dakle, ili sistematska teologija, koja je jedna od... čita se do današnjega dana. Drugim rečima, i današnja teologija rimsko-katoličke crkve je dobrim delom tomistička teologija. Toma je ovako kazao, otprilike. On je kazao sledeće.
sve što postoji u ljudskom iskustvu mora imati uzrok svoga postojanja. Naprimjer, on kaže, ajde uzmemo, to je sad, ovaj mikrofon je predan. Mi ne možemo reći da je ovaj mikrofon sam sebe stvorio. Jer ako je sam sebe stvorio, onda je on morao da postoji pre njega samoga. Pošto on ne može da postoji pre njega samoga, on mora imati uzrok svoga postojanja. Dakle, svi uzroci ili svi, da ih nazovemo, entiteti ili sve što postoji na svetu ima uzrok svoga postojanja. To je čista, zdrava ljudska logika. I mi smo toga svesni. E sada, naravno, pitanje je ko je uzrok Boga. Toma Akvinski ide i kaže ovako, ako je taj lanac, meni je malo, imam tablo ovde, ali malo mi je zabranjeno da se sklanjem od mikrofona, jer onda oni koji su pored interneta ne mogu da prate, a i sve se snima, ali vi ćete me razumeti. Dakle, ako, na primjer, zamislite jedan lanac, možda ovaj ili koji god lanac, i tu postoje alke. Ako postoji jedna alka, recimo, pretpostavimo da je to nešto, mikrofon, ona je stvorena od druge alke, onda druga, i tako taj lanac uzroka ide u prošlosti. E sada, ja sam nedavno to mojim studentima objašnjavao i tek jedan student u jedan tu kaže, aha, konačno sam razumeo. Pokušajte samo logično da razmišljate. Toma Akvinski kaže, ako lanac uzroka ide ad infinitum, to znači beskrajno u prošlost. Ako ide ad infinitum, beskrajno, to onda znači da ne postoji prvi uzrok. Još jedan put ću ovo da ponovim. Ako lanac uzroka ide ad infinitum, to znači da ne postoji prvi uzrok. A Toma doda i kaže, ako ne postoji prvi uzrok, onda ne postoji ni treći, ni deseti, ni hiljaditi. Stoga, kaže Toma Akvinski, logike radi, mi moramo da pretpostavimo da postoji prvi uzrok, koji je uzrok svih drugih uzroka, a on sam bez uzroka. To je definicija koju je uzeo od Aristotela. Još jedan put. A ako lanac uzroka, razmišljajte o tome, izgleda jednostavno, nije jednostavno. A ako lanac uzroka ide ad infinitum, beskrajno, u prošlost, onda to znači da ne postoji prvi uzrok. A ako ne postoji prvi uzrok, onda je teško objasniti postojanje svih drugih uzroka, da ih tako nazovemo, u realnosti. Stoga, logike radi, mi moramo da pretpostavimo da postoji prvi neophodni uzrok, koji je uzrok svih drugih uzroka, a on sam bez uzroka. Ima jako puno, mi verujemo da je to Bog, je tako, koji je uvek postojao, on živi u stanju koje mi u teologiji nazivamo večnost, on nije stvoreno biće, ali to svakako prevazilazi često mogućnosti našeg razumevanja. Večeras idemo napred u jedno drugo proučavanje, koje isto ja smatram jako bitno, a to je pitanje središta i pitanje lepote Božje. Jedan srpski pisac po imenu Ivan Rastegorac, analizirajući čovečanstvo u 21. veku, smatra da su ključni problemi ljudi danas, on pripada postmodernističkom pravcu književnosti, da su ključni problemi rastakanje smisla, ja koristim njegove izraze, rastakanje smisla, animalizam egzistencije i gubitak središta. Veoma važne reči. Sve, ja mislim da je, imaju Englezi jedan izraz koji često koriste, kažu, you have hit the bull between the horns. Kaže, udario si vola pravo među rogove. Ja mislim da je Ivan Rastegorac ovde zaista, he had hit the bull between the horns. On je tačno, kako označiti današnje društvo? Rastakanje smisla, više nema smisao života, ne zna se više šta je smisao života. Animalizam egzistencije, gde ljudi gube neki viši smisao postojanja i možda srozavaju se na nivo životinja. I takođe gubitak središta. Šta to znači gubitak središta? To znači više ne znaju ljudi, nemaju nikakve orijentire, nemaju kompase,
jednostavno su, ne znaju kuda da krenu. Gubitak središta. Recimo, čuli ste za onaj Ground Zero u Njujorku posle ovog strašnog bombardovanja. Taj Ground Zero služi da se sada nas u Njujorku, kad idete u Njujork, sve tačke se određuju prema toj tačci. Ground Zero. Ja verujem, središte je nešto što određuje prostor na kome se mi nalazimo, duhovni, a i geografski, ako hoćete. O tom središtu ja želim da govorim večeras. Pre nego što nastavim da govorim o tom središtu u svemiru, dozvolite samo da kažem da je, recimo, Søren Kierkegaard, veliki danski filozof, govoreći o ljudima, i možda samo i to da kažem da je on dao jednu od najboljih analiza ljudskog društva, on je govorio o četiri kategorije ljudi. Četiri kategorije ljudi. Kazao je, prva, najniža kategorija ljudi koja postoje, to su ljudi koji su deo mase. Deo mase. To znači deo mase. To znači oni se ponašaju kao masa, oni razmišljaju kao masa, oni žive kao masa, oni nisu u stanju da donesu nikakvu sopstvenu odluku, oni u potpunosti, vi znate da masa ima svoju psihologiju. Često se ljudi na stadionima ne ponašaju isto kao što bi se ponašali da su sami. Masa ponese čoveka, masa vodi čoveka, masa ima svoje impulse, masa ima svoj način razmišljenja. Mnogi ljudi, kaže Kierkegaard, nisu ništa drugo nego deo krda, deo mase. Oni nemaju ništa različito od mase, oni se ne usuđuju da se suprotstave masi, oni su deo mase jer se tu nekako najsigurnije osjećaju. Međutim, po Kierkegaardu takvi ljudi ne postoje. Oni postoje, a ne postoje. Zašto ne postoje? Zato što na osnovu filozofije egzistencijalizma, to su i svi drugi, Heidegger, Sartre, Camus i drugi, postojati znači donositi odluke. Taj koji je deo mase, on ne donosi neke, on živi kao i svi ostali u masi. Međutim, Kierkegaard kaže, postoji sljedeći nivo postojanja, a to je takozvani estetski nivo. Estetski nivo nosi u sebi reč estetiku, svakako lepotu, međutim, za Kierkegaarda to je život kada čovjek živi samo da zadovoljava svoje strasti. Možda ako ste čitali Nietzschea, Nietzsche smatra da u stvari podsvest vlada čovjekom, a ne razum. On je to nazvao po starogrčkom bogu Dioniziju, dionizijevske strasti u čoveku. I Nietzsche je smatrao da ne treba samo da imamo Apolonove razumne stvari u životu, nego trebamo dopustiti i podsvesnom ili dionizijevskim elementima u nama da vladaju. Kada Kierkegaard govori o ovom estetskom nivou, on govori o ljudima koji ne jedu da bi živeli, nego koji žive da bi jeli, ili koji žive samo radi seksualnih zadovoljenja ili zadovoljenja svojih strasti. Kierkegaard smatra da i taj estetski nivo nije nivo koji će zadovoljiti najdublje potrebe čoveka. Sljedeći nivo Kierkegaard je nazvao etički nivo. Znači, prvi nivo deo mase, drugi nivo estetski nivo i treći deo etički nivo, gde ljudi se drže određenih zakona, principa, morala, etike i žele da poštuju određene etičke norme, i što je svakako pohvalno, ali Kierkegaard kaže i taj moralni nivo može dovesti u čoveka u stanje razočarenja, beznađa, jer vi stalno držite neke zakone, moralne norme, ne znate uvek razlog zašto to činite. I Kierkegaard kaže da posle određenog vremena možemo postati zasićeni i tim etičkim nivou. Naravno, tu možete reći da mnogi ateisti žive na ovom nivou, etičkom nivou, gde oni ima ateisti koji se drže dobrih moralnih principa. Po Kierkegaardu postoji jedan još viši nivo, to je religiozni nivo. Kierkegaard je studirao teologiju, ali kasnije postao filozof. Zašto je religiozni nivo najviši nivo? On smatra da ne može se samo živjeti na osnovu pravila, on govori o takozvanoj suspenziji etičkog na religioznom nivou, gde čovjek se susreće sa Bogom. Zanimljiva je jedna rečenica Kierkegaarda, on kaže da u prolomu duše svoje, iako smo mi u braku, u porodici, okruženi možda rodbinom, po Kierkegaardu i njegovoj analizi ljudskih bića, u prolomu duše naše, mi smo sami. Sami sa svojim Bogom.
i moramo donositi dobre odluke. Kierkegaard je analizirao, za njega je velik, najveći heroj Avram. Avram koji je doneo svoju odluku sam sa svojim Bogom. Ali to je sada stvar za sebe. Moje pitanje večeras jeste, kako da iz tog stanja, kako je kako je Ivan kazao, rastegorac, iz stanja animalizma egzistencije ili iz stanja etičkog nivoa, kako doći u jedan uravnoteženiji nivo života i postojanja? Da li svemir ima centar, neki duhovni centar koji bi mogao da pomogne ljudima da jednostavno žive srećnije, bolje, uravnoteženije i tako dalje. Nekada se verovalo, verovatno se sećate, u vreme Galileja postoje takozvani geocentrični sistem i verovalo se da je Zemlja centar svemira i da se sve planete kreću oko Zemlje. A Galileo, koji je služio bogatu jednu porodicu u Italiji, porodicu Medici, on je bio učitelj njihove dece, on je napravio teleskop i gledao i video je da se 3 meseca kreće oko Jupitera. I to je bilo veliko otkriće i on je počeo da govori i kazao je, pa služite, ne okreće se sve oko Zemlje, nego se okreću neke planete i oko Jupitera. Međutim, braća iz Inkvizicije su vrlo brzo ga pozvali u Rim. Nedelju dana je Galileo, ne znam da li ste videli kako su ljudi morali da se ponašaju pred učiteljima Inkvizicije, morali su da prosto legnu ovako na pod i da mole za oproštaj. Nedelju dana je Galileo u Rimu ležao ispred učitelja sudija Inkvizicije i tražio oproštaj. Kazao je da je pogrešno to što je video. Oni su mu oprostili i kada je izlazio iz sudnice, onda je kazao nečuvene reči, ipak se okreću. Mislio je na te mesece oko Jupitera. Međutim, recimo kad Sigmund Freud govori o tome, on kaže to što je Galileo uradio, Sigmund Freud kaže to je bio prvi put da su ljudi shvatili da i nisu toliko važni. To je bio prvi udarac za oholost ljudsku. Drugi udarac po Sigmundu Freudu bio je kada je Darwin otkrio da smo životinje, a po Sigmundu Freudu, koji je bio ateista, treći udarac je bio kada sam ja, kaže Sigmund Freud, otkrio da su ljudi bolesne životinje. Sećate se psihoanalize Freudove, gde ljudi mora da leže i da se leče i tako dalje. U svakom slučaju, da se vratimo ovom središtu. Kasnije je ovaj geocentrični sistem zamenjen od strane Keplera, Johannesa Keplera i Kopernika, heliocentričnim sistemom, dakle sunce je centar našeg sistema. Međutim, biblijski gledano, postoji centar svemira. To je ono što želim da vam večeras kažem. Ja mislim da ne mogu bolju vest da vam kažem. Da sa biblijske tačke gledišta, postoji jedno mesto u svemiru koje je centar, središte svemira. Ono nije samo geografsko središte, nego je i duhovno središte svemira. To je središte gde prebiva Bog. E sad, naravno da to nije jednostavno, ali ja ću čitati neke biblijske tekstove večeras i želim da vam da vidite kako Biblija objašnjava koje izraze koristi da bi opisala to središte. Naravno, jedan profesor me u Kragujevcu pitao prošle sedmice kako beskonačni prostor može da ima središte. Očito da ne može da ima. Međutim, s biblijske tačke gledišta postoji središte. Pogledajte samo neke biblijske tekstove, kako biblijski pisci označavaju središte u svemiru. Postoji središte. Evo samo nekih tekstova. Naprimjer, u knjizi proroka Jeremije, ja mislim da je to 17. glava, vidim da neki od vas pišete, imate i to je dobro, možete kasnije kod svojih kuća. Pogledajte kako biblijski pisci ovo objašnjavaju. Dakle, Jeremija 17. glava 12. stih kaže: slavni presto, slavljen od početka, je mesto naše svetinje.
Ovde postoji taj paralelizam, čuvena karakteristika jevrejske književnosti, gde se ista misao ponavlja samo različitim rečima. I tekst kaže slavni presto, presto, slavni presto, koji postoji od početka. Kad u Bibliji stoji da postoji od početka, to znači da je postojao od uvek. Od uvek je postojao u svemiru. Znači, slavni presto koji je postojao od uvek je mesto naše svetinje. Ovde imamo sad dve sinonimne reči, svetinja i presto. Očito da je to mesto koje je od uvek postojalo u svemiru kao središte svemira. Presto, misli se na presto Boži, svetinja takođe označava mesto gde prebiva Bog. Pogledajte još jedan izraz u knjizi proroka Izaije, gde se objašnjava i označava to središte u svemiru. Knjiga proroka Isaije, 14. glava, ovde se govori o Luciferu i tekst kaže ovako. Lucifer kaže u 13. stihu, Isaija 14.13. Rekao si u srcu svom, popeću se na nebo, podići ću presto svoj izvan zvezda Božih i sešću na gori zbornoj, na svetoj planini. Ovdje imate dva druga izraza. Gora zborna. Gora zborna. Sveta planina. Tamo smo u Jezekilji imali presto Boži, svetinja. Ovdje imamo još dva sinonima za to isto mesto. To je gora zborna ili sveta planina. Šta to znači gora zborna? To znači da inteligencije, stanovnici, stvorenja Božja iz čitavog svemira dolaze na jedno mesto u svemiru koje Biblija naziva svetinja ili gora zborna, znači gde se ljudi okupljaju, sveta planina ili svetinja, to je izraz koji koriste neki drugi biblijski pisci, to je mesto gde stanovnici čitavog svemira dolaze u Božju prisutnost. Da li oni dolaze fizički? Ja verujem da, ako možemo uopšte govoriti o fizičkom, ja verujem da to nisu duhovi. I stanovnici druge inteligencije imaju neku vrstu nebeskog tela. I one dolaze na goru zbornu, pred Boga, u to središte svemira, da tu budu u prisutnosti Božjoj. Pogledajte jedan drugi tekst koji takođe zanimljivo govori o tom središtu svemira. Naprimjer, u knjizi proroka Jezekilje, u 28. glavi, se govori ponovo o Luciferu, u 13. stihu kaže bio si u Edemu vrtu Božjem. Zatim u 14. stihu kaže bio si na svetoj gori Božjoj. Edem, dakle, bio je Edemski vrt na ovoj zemlji, ali ovde je reč o nebeskom Edemu. Edemski vrt, nebeski Edemski vrt, sveta gora Božja. Sad dozvolite još jedan put da rezimiram. Dakle, Biblija koristi različite izraze za to središte u svemiru. Gora Božja, sveta gora Božja, svetinja, presto Boži, ili koristi izraz gora zborna. Gora zborna. Tu očito stanuje Bog. Dozvolite da vas podsjetim, recimo, na Hristovu molitvu Oče naš. Kojim rečima počinje? Oče naš koji si na... Znači, to je drugi izraz, nebesima. Kada Hristos kaže nebesima, verovatno misli na i takođe jedno mesto u svemiru gde prebiva Bog. Središte svemira. Kako je moguće da u beskrajnom svemiru postoji središte, ne znam. Ali biblijski pisci jako istrajno i uporno govore o tom središtu svemira. Ako se može uopšte govoriti o geografiji u tim svemirskim prostorima, dakle, reč je o jednom realnom mestu u svemiru gde stanuje i prebiva Bog. E sad, vi ćete reći, pa dobro, šta to ima veze sa nama danas? Mi smo ovde na ovoj zemlji gde vlada smrti, bolesti i problemi razni. E sada dozvolite da vam pročitam jedan tekst od apostola Pavla u Efesima poslanici, u drugoj glavi, 6. stih, kaže ovako. Bog vas je ili nas je vaskrsnuo sa Hristom i posadio nas je sa njim. Da li znate gde?
posadio nas je negde na nebeskim prostorima. Da ja to uprostim sada, ja ovde prevodim, nemam Vuka, nažalost, ali evo ja ću to da uprostim sada. Kaže, kada hrišćani upoznaju Hrista, kada vaskrsnu iz mrtvih, oni nisu više samo stanovnici planete Zemlje, nego duhovno oni bi trebali da budu u tom centru svemira sa Hristom. Naravno, ne fizički, ali misaono, umno. Čovjek je u stanju da mislima putuje. Znači, putovati na goru zbornu, pridružiti se stanovnicima, drugim inteligencijama, doći u božansku blizinu. Ja mislim da je to itekako savremena egzistencijalna misao. Ja ne verujem da ljudi mogu da izbegnu animalizam egzistencije, rastakanje smisla i gubitak središta ako u svoj život ne unesu neku vrstu putovanja na goru zbornu. Prihvatite to kako god hoćete, ja govorim na osnovu ličnog iskustva. Kako to možemo da uradimo? Pa možemo da uradimo kada se molimo Bogu, možemo da uradimo u nekoj vrsti hrišćanske meditacije. Imam jednog studenta koji radi doktorat sada u Americi, radi doktorsku disertaciju o hrišćanskoj meditaciji. Kada kažemo meditacije, mi obično mislimo na hinduističku, budističku meditaciju, ponavljanje mantri i tako dalje, koje imaju često loše posledice za ljudski um. Neki u tome uspevaju, ali to može biti i opasno za ljudski um. Međutim, hrišćanska meditacija je neophodna. Dakle, potrebno je neki put stati u žurbi života i uključiti se u razmišljanje. To razmišljanje mi misaono možemo putovati na goru zbornu, gde se i druge inteligencije takođe okupljaju i sastaju i pridružiti se njima, biti u božanskoj prisutnosti. Veliki apostol Pavle, koji je na neki način definisao teologiju Novog Zaveta, obično ga zovemo drugi utemeljivač hrišćanstva, posle Isusa Hrista je to razumeo. On je bio i prorok Boži. Pavle kaže, kada ljudi vaskrsnu, kada izađu iz egzistencije animalizma i kada sa Hristom iz greha ustanu u jedan novi život, oni ne bi trebali više da budu samo stanovnici planete Zemlje, nego bi svojim umom trebali da putuju tamo gde se nalazi Gospod Isus Hristos i da se pridruže stanovnicima drugih inteligencija. Naravno, možda vam ovo sve čudno izgleda, o čemu ja govorim, ali nije tako čudno. Pokušajte u molitvi. Ja ću vam zato večeras izneti jedan primer. Jednog čoveka biblijskog, to je car David, koji je pisao psalme, koji je govorio o tom putovanju. To je 27. psalam. Ja se nadam, ako imate, vi ste bogobojazni narod, i ako stignete večeras ili sutra, kad stignete, čitajte ponovo ovaj psalam. Obično se kaže da u svim biblijskim knjigama to je Bog koji govori ljudima, ali u psalmima to su ljudi koji govore Bogu. A David, obično ga zovemo slatki pisac Izraelja, kao da niko u istoriji nije umeo da takve pesme speva kao David. Ovaj psalam, ja sam ga otkrio pre možda godinu dana i od tada ne prestajem da govorim o njemu. I ja želim da vam ostavim ovu poruku večeras. Verujem da ćete se setiti. Psalam je David napisao kada nije bio car izraelski, bio je pretendent na budući presto, bio je najveći politički protivnik cara Saula. Car Saul ga je progonio, David se krio u popećinama judejske pustinje i po gudurama judejske pustinje. Svaki dan je vojska dolazila i tražila ga da ga ubije. To nisu bila vremena laka, život je bio jako jeftin, kao što je često i danas, ali tada verovatno još i jeftiniji. I car Saul svakodnevno šalje vojsku da traži Davida i da ga ubiju. Ako ste bili, ja sam bio i video te predele, nije nimalo prijatno biti u tim delovima gde potpuno nema ni drveća, sam kamen. I tada u toj judejskoj pustinji David piše 27. psalam. Ako pogledate prva tri stiha, da ja sada vas ne zamaram sa detaljnom analizom, vidjet ćete da u prva tri stiha David spominje
Na primjer, Gos kaže, prvi stih kaže, Gospod je svetlost moja i spasenje moje. Koga da se bojim? Ali očito kad čujete ovo, koga da se bojim? Očito da je postojala neka doza straha. Ili kaže, Gospod je tvrđava moja, tvrđava moga života. Koga da se strašim? Ali slušajte sada drugi stih. Kada zli ljudi idu protiv mene da unište telo moje i kada neprijatelji me napadaju i kada vojske me opkoljavaju, neću se plašiti. Sada vidite ključne reči. Vojske, neprijatelji, oni žele da unište telo moje. Vi osjećate atmosferu u kojoj se to dešavalo. David će postati najveći strateg jevrejske vojske, izraelske vojske. U vreme, njegovo vreme, Izraelsko carstvo će doživjeti najveće proširenje. On je u ostalom onaj koji se borio protiv Golijata, veoma hrabar čovjek. Mlad, lep, čovjek sa plavim očima i kovrđavom plavom kosom, tako ga opisuje Biblija. Međutim, u tim trenucima, dok se on nalazi u pećinama judejske pustinje, svaki dan su tu koplja koje on čuje, on se krije, mačevi, koplja, ljudi koji žele njegov život, vojska, neprijatelji. To su prva tri stiha. I onda sledi najčudnija molitva koja je po meni ikada izrečena u Bibliji. Budući vojni strateg izraelske vojske upućuje molitvu Bogu. Ali u toj molitvi on ne traži vojsku, on ne traži koplja, on ne traži mačeve, on upućuje kao što sam kazao, najčudniju molitvu. Slušajte šta kaže David. To je četvrti stih. On kaže, za jedno samo molim Gospoda. Za jedno. Samo jedno tražim od Gospoda. Ne tražim mačeve, ne tražim vojsku, ne tražim anđele koji će me spasiti od Saulovih vojnika. Za jedno samo molim Gospoda. To je ono što tražim. Da sve dane života svojega živim gde? U domu Gospodnjem i gledam krasotu Gospodnju i tražim ga u njegovoj svetinji, u njegovom hramu. Slušajte još jedan put ove reči. Ja nikada taj tekst ranije nisam razumevao na ovaj način. Kaže, za samo jedno molim Gospoda, da sve dane života mojega živim u domu Gospodnje. Kada on kaže dom Gospodnje, na što misli? Možda misli na neku crkvu. Međutim, sledeći paralelizam objašnjava da ne misli na bilo koju crkvu, nego misli na svetinju, na goru zbornu, na svetu goru, na nebeski Edem. On misli na to središte svemira koje postoji. Postoje drugi tekstovi koji kasnije to objašnjavaju. Zato je ovaj psalam često nazvan psalam svetinje. Psalam svetinje. Drugim rečima David kaže, Gospode, samo za jedno te molim. Ne tražim vojsku, ne tražim spasenje, samo te jedno molim. Pomozi mi da sve dane života mojega mogu biti i ja sa stanovnicima svih drugih inteligencija, prisutan na gori zbornoj, tamo u središtu svemira, u blizini tvoje. 1000 godina pre Hrista je tekst nastao. Međutim, sad to još može da izgleda čudno. I ja ne bi se toliko oduševio ovom molitvom da ne postoje veoma stručne reči koje David koristi. Šta to iskustvo za Davida uključuje? Putovanja, misaonog putovanja kroz svemir, putovanja u svetinju Božju, presto Božji, goru zbornu. David opisuje to trostrukim iskustvom. Prvo iskustvo koje on ovde spominje jeste, tekst kaže, da gledam krasotu Gospodnju. Znate zašto je to? Ovde engleski, vi mnogi od vas znate engleski, kaže to gaze upon the beauty of the Lord. To znači da gledam lepotu Božju. Da gledam krasotu Božju. Zašto David želi da bude na gori zbornoj? On želi da bude u božanskoj blizini da bi gledao lepotu
Boga, lepotu božanskoga karaktera. Iskreno govoreći, dragi moji prijatelji, mi kada pogledamo u sebe, ja kada pogledam u sebe, a verujem da i vi imate dovoljno samokritičnosti, mi smo ružni, ružni. Ne fizički, toliko. Ima lepših ljudi, ima lepih ljudi, lepih žena, ali duhovno gledano, nema mnogo lepote na nama. Nažalost. I zato David je to razumeo. Vi kada čitate drugi, David je razumeo koliko je ljudska priroda pod tim uticajem greha došlo u stanje animalnosti, animalizam, egzistencije. I ovaj čovek, duhovni čovek je razumeo, jedini način da se ljudi iščupaju iz stanja animalizma, egzistencije, jeste da duhovno putuju u središte svemira, u blizinu Božju i da tu gledaju lepotu Božju. Lepota, naravno, u filozofiji lepota je itekako prisutna. Možda samo da vas podsjetim da kod Platona, Platona koji je podelio svet na dva dela, u njegovom tom duhovnom svetu jedna od najviših formi je forma, večna forma lepote. Naprimjer, Platon kaže, vidite lepu ženu, ona je jako lepa, ali posle određenog vremena ta lepota polako postaje da nestaje, ili muškarca, svejedno. Ali Platon kaže, forma lepote je nepromenjiva, jer u tom svetu, duhovnom svetu, forme se ne menjaju, one su nepromenjive. Stoga, ili možemo govoriti lepota, može biti, ne moramo govoriti samo o fizičkoj lepoti, možemo govoriti o lepoti ukusa, recimo, o lepoti mirisa, o lepoti slušanja. Kada čujemo neku lepu muziku, onda odjednom osjetimo kako postoji neka zajednica između nas i te muzike. Lepota slušanja. Ili lepota izraza. Kada čujete neku misao lepu, vi osjetite lepotu te misli. Lepotu te misli. Ne znam da li znate da je Dostojevski kazao lepota će pobediti svet. Kada je to kazao Dostojevski, on nije mislio o fizičkoj lepoti, nego je govorio o lepoti ličnosti Isusa Hrista. On je verovao da će ta lepota Hristova da osvoji svet. Ili, na primjer, ne znam da li se sećate Christophera Reeda, holivudskog glumca, koji je pao sa konja i završio u kolicima, ali ne samo da je nije mogao da hoda, nego izgubio je osjećaj mirisa i ukusa. 7 godina je bio bez tog osjećaja mirisa i ukusa. Posle 7 godina je otišao u Kanadu i imao je veoma kompleksnu operaciju. I posle operacije, ja sam to gledao lično na televiziji, medicinska sestra, kada je se probudio iz anestezije, je donela jednu naranču ispod njegovog nosa, oči su mu bile zavezane i počeo je da ljušti naranču. I pitala ga je da li osjećaš. Izmučeno telo posle operacije, ipak je uspeo da se nasmeši. Jer je prvi put osetio. Mi smatramo miris, to čulo mirisa, to je tek tako. Nije nimalo jednostavna stvar. Lepota mirisa, lepota ukusa, lepota ideje, fizička lepota, lepota čuvenja, lepota gledanja. To su različite lepote o kojima filozofi govore. Međutim, kada David kaže, ja želim da putujem na goru Zbornu, u centar svetinju Božju, na svetu planinu Božju, on govori o lepoti božanskog karaktera. Ja verujem, dragi moji prijatelji, da je Bog najlepše, duhovno najlepše biće koje igde postoji. Kako to znamo? Pa znamo zbog ličnosti Isusa Hrista koji je bio na ovoj zemlji. A o tome ću ja govoriti nešto više u subotu uveče. Dakle, kada smo u prisutnosti Božjoj, kada duhovno putujemo, kao što je Pavle kazao, ako smo vaskrsli s Hristom iz greha, i ako smo došli, onda bi trebali da putujemo i da budemo tamo negde u blizini Hrista. Gledanjem lepote Hristove mi možemo da se menjamo, možemo da postanemo drugačiji ljudi.
ja mislim srećni, srećni, razumni, lepši ako hoćete, već danas. To je ono što David kaže kada kaže za samo jedno molim Gospoda. Samo jedno, ne tražim vojsku, ne tražim koplja, mačeve, ne tražim božansku intervenciju, za samo jedno molim Gospoda da mi pomogne da svakoga dana duhovno mogu da putujem u svetinju Božju i da gledam lepotu božanskog karaktera. Ja mislim da je to najlepše iskustvo koje smrtno ljudsko biće može da doživi. Kako se taj proces tačno odvija, ja ne mogu to. Ja mislim da se to racionalnim kategorijama ne može da objasni, ali vi koji ste imali duhovna iskustva sa Bogom, vi znate o čemu ovde David govori. To je prvo iskustvo o kome David govori. Da gledam krasotu Božju. To gaze upon the beauty of the Lord. Međutim, on tu koristi jevrijsku reč noa, međutim, postoji i drugo iskustvo. Da ga tražim u njegovom hramu. Jevrijska reč koju se ovde koristi da ga tražim je bakar. Da ga tražim, znate šta znači ta reč bakar? Ta reč znači intelektualno istraživanje činjenica da biste otkrili istinu o nečemu. Možda ova prva reč noam više označava možda emocionalno stanje. Obično ljudi religiju svrstavaju u područja gde ljudski razum, tu je samo vera, razum tu ne igra nikakvu ulogu. Jednostavno, čućete, filozofija i fizika se bave razumom, dok je religija za proste, naivne i ne treba uključivati razum kad u pitanju religija. 1000 godina pre Hrista David to negira. On kaže, mi treba da putujemo kroz prostor i da dođemo u blizinu božansku, duhovno naravno, i da bakar, da uključimo razum naš i da razmišljamo ko je Bog i da otkrijemo istinu o Bogu. Veoma zanimljivo. Slušajte još jedan put. Zašto David želi da bude stalno u svetinji Božjoj? Da bi gledao krasotu Božju i da ga traži, da istražuje istine o Bogu u svetinji. To su toliko moderne misli i toliko duboke misli, ja ne mogu da ih prenaglasim. Vi koji prvi put to čujete, možda mislite da ja nešto eto, tek tako pričam da bi pričao. Međutim, ako ikada uđete u duhovno iskustvo, vratit ćete se 27. psalmu i vidjet ćete da je to jedini lek da čovek se uzdigne na jedan viši nivo postojanja. I onda David nastavlja i kaže u 5. stihu, jer u dan nevoljni, često dan nevoljni, je sudnji dan, to može biti i smrt i tako dalje, jer u dan nevoljni, on će me sačuvati u mestu njegovog stanovanja. To je sad, vidite o čemu David govori. On će me sačuvati, on će me sakriti u zaklonu njegovog hrama. On će, biću kao na steni, kada dođe dan nevoljni, jer hteli to da priznamo ili ne. Ako verujete da postoji Bog, ja čvrsto verujem, o tome sam sinoć govorio, postoji dan kada ćemo se susresti sa Bogom, kada ćemo stati pred Boga. I onda David kaže, ako svakoga dana se usuđujem da gledam krasotu Božju, lepotu božanskog karaktera, ja moram da kažem, još jedan put, i to je moja dužnost, moj život nije bio lak, ja sam imao i bolesti i probleme, ali također sam dužan pred vama da kažem, jer i ovo predavanje će proći kao što su i mnoga druga prošla, ali ostaje nešto, moje iskustvo ovih 57-8 godina, da nema nežnijeg, boljeg bića od Boga. Možda delimično možete vidjeti Boga. Postoje tragedije, kao što ste vidjeli u svetu, ali postoje i cveće, i ruže, i breskve, i lubenice, i kajsije, i ptice. Ja verujem da je Bog sve to stvorio. Kroz sve to možete bar delimično vidjeti kakav je taj Bog. On ima i humora u sebi. Bog ima humora. Kad vidite neke životinje koje je Bog stvorio, Bog ima u sebi i humora. Ali on je najdivnije biće. Ako ste sreli najboljeg čoveka na ovom svetu, ili ženu, znajte da je to samo
siromašna imitacija Boga. Bog je najdivnije biće koje čovjek može ikada da susretne. I susret smrtnog čovjeka sa tim živim Bogom i lepotom Božjeg karaktera je nešto najlepše što ljudi mogu da dožive u ovom životu. I zato David kaže, ako se usuđujem da gledam krasotu Božju i bar delimično ta lepota Božja postane i deo mene samoga, kada dođe dan nevoljni, on će me sakriti u toj svetinji, tamo gde on stanuje. To je ono što tekst kaže. On će me sačuvati. Biću siguran toga dana. I onda postoji još jedna rečenica koja kaže ovako. U 13. stihu kaže, ja sam siguran da ću videti dobrotu Božju. Najveća forma kod Platona je dobrota. Druga je lepota. Dakle, ovde David 1000 godina pre i mnogo godina pre Platona koristi ove dve ključne reči. Kaže, kada dođe dan sudni, ja ću, jer sam poprimio neke vrednosti lepote Božje, onda i tada kada dođe dan sudni, ja ću iskusiti dobrotu Božju. Dobrotu Božju. Ključni tekst ovoga psalma, to se zove kajazam, je u stvari 8. stih koji kaže, srce moje kaže o tebi, traži lice njegovo, tvoje lice, Gospode, ja tražim, nemoj sakriti lice svoje od mene. Suština religije. I to ja sad moram da kažem. Možda neki od vas, to nisu običaji. To nisu ceremonije. Crkvene ceremonije. To nisu ni velelepni hramovi. Suština hrišćanske religije, biblijske religije, je susret smrtnog čoveka sa živim Bogom. To je suština. Lice tvoje tražim, o Gospode. Mi svesno ili nesvesno tražimo lice. Mi tražimo tu lepotu. Mi ne želimo, mi često sami vidimo kako smo ružni. Tvoje lice, nemoj sakriti lica svojeg od mene, moli se David. Nemoj sakriti lice. I ja ponovo verujem, čitajući Sveto pismo, moleći se Bogu, kako god znamo i umemo, meditacijom, hrišćanskim razmišljenjem, mi možemo doći u centar svemira. A ako imamo središte, onda mi znamo gde smo. Mi znamo, ne samo fizički gde smo, mi znamo duhovno gde se nalazimo. To je veliko otkriće, otkriti središte u našem životu. Ja verujem da to središte postoji, Biblija o njemu govori, Bog postoji, On je središte našega života. I dozvolite da završim ovo sa jednom ilustracijom. Priča se o čoveku koji je živeo sa svojom suprugom. Imali su trogodišnju devojčicu i dogodila se nesreća. Njegova supruga izgubila život u toj saobraćajnoj nesreći. On je ostao sam sa svojom devojčicom u kući. Ja sam izgubio majku pre nekoliko godina i znate da je ona prva noć posle sahrane meni bar bila najteža. Takva praznina postoji u kući da je to strašno. I onda se sećam, ovaj čovek kažu, to, ovaj autor da sam ja čitao kaže da je to istiniti događaj. Čovek je ostao sa svojom trogodišnjom devojčicom, majke nema više u kući i onda je želeo da devojčicu stavi u krevet. I dok je zakopčavao njenu pidžamu, ruke su mu podrhtavale od užasa i od žalosti i od straha. U jednom trenutku struja je nastala u kući. I onda on pomislio, znao je da je problem u podrumu, onda je on kazao svojoj ćerkici. Kazao je, sine, ostani ovde, nemoj da se plašiš, tata mora da ode do podruma i brzo ću se vratiti. Ali je devojčica odbila da sama ostane u toj mračnoj sobi. I onda je ovaj čovjek uzeo svoju ćerkicu u naručje i polako su silazili mračnim stepenicama. A mrak je bio sve gušći. U jednom trenutku ova trogodišnja devojčica je prošaputala na uho svog tate. Stisla ga je čvrsto i onda je prošaputala. Tata, jako je mračno, ali ja se ne bojim jer je moj tata sa mnom. A kad je on čuo ove reči, onda je celo njegovo telo zadrhtalo, suze su mu pošle, ali onda
je i on prošaputao nazad i kazao je: da, strašno je mračno, ali ja se ne bojim, jer je moj otac sa mnom. Mislio je na Boga, na nebeskog oca. Ja mislim, još jedan put ponavljam, najvažnije otkrivenje koje ljudi mogu da dožive u ovom životu jeste da shvate da mi nismo sami, mi nismo izgubljeni, da postoji središte svemira, da postoji Bog koji je naš tvorac, da postoji Bog koji ima najlepši karakter koji igde išta možete pronaći i da taj Bog je okrenut prema nama mislima ljubavi. On je naš tvorac i naš Otac nebeski.